Bla, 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 bla. Zdravo, dragi moji. Evo, malo sam ugrabila vremena da vam se javim, da vidite šta se dešava. A ovaj video sam namenila ovim gospođama ovde, koje su popasle livadu s ove strane, pa smo ih ovih dana izmeštali na drugu livadu. I sada toliko uživaju u izobilju da im se čak ne ide ni na mužu. Inače, počela sam da vam napravim ovaj video o kravama. Ja sam ceo život želela da imam kravu, to mi kao bilo nešto. Kao ja imam kravu, to mi je ono bogatstvo. I često mi se dešavalo dok sam putovala i to da mi je bila mirna jedinica za finansijsko stanje u nekoj zemlji cena krave. Naprimer, kada odem u Keniju, pitam pošto je krava, kažu oni 50 eura, aha, odmah mogu da vidim standard koji je i koliko šta bi trebalo da košta. To je kao neka moja bila ideja. I kako je to počelo? Počelo je što sam ja dobila jedno tele od moje drugarice Ljubinke, koje sam donela autom za Sombor iz Novog Sada, to jest iz Sremskih Karlovaca. I onda je krenulo. Ja sam jako bila sretna što imam kravu, kako sam ja to nazvala, ali to je u stvari tele. I ona se zvala Dara, još uvek se zove. I od nje je krenulo sve. E sad da vam objasnim za ovu kravu ovde. Ja ne znam da je to sad glavna krava ili nešto, ali ona je jako bezobrazna i tuče druge krave. Pa smo je separatisali, ovde je sad kažnjena. Si kažnjena? Briga nju. Ja sam vama govorila da kad počnete nešto, to nije samo za salaš ili za poljoprivredu, za svaki biznis morate da odvojite 3 godine grace perioda. Znači, u te 3 godine vam se neće puno što dešavati. E sad, nakon 3 godine to sve nekako eksplodira ako ste radili dobro. Tako je meni bilo i sa kravama. Mi sad imamo negde oko 40 krava, a sve je počelo sa Darom. I to tako ide. Videli ste da imamo mnogo malih teladi. To će sve biti jednog dana kravica. Kravi treba 2 godine, to jest teletu treba 2 godine da postane krava. Tako da taj period morate da računate. Ću da vam pokažem. Dunje! Ove dunje nisu bile tu, to sam ja kupila sadnice, zasadila sam. I sada su svake godine sve veće i lepše i bolje rađaju za kitnike, za dunju, rakiju, za svašta nešto. Mada najbolje ide kompot. Kompot je fantastičan. To sam uradila i od krušaka. Meni ubedljivo najbolji kompot od krušaka i dunja. E sad, znači što se tiče krava, što se krava tiče, to vam je najveći posao na selu. Znači, što se tiče pripreme hrane i svega, ali i muže. Vi ste u obavezi 2 puta na dan, znači ujutru i uveče da pomuzete i krava ne može da čeka i neće da čeka i ne možete da idete na more pa da dođete za nedelju dana, ne možete čak ni na vikend da odete. Ne možete čak ni da planirate da odete kod nekog na slavu pa ćete kasnije pomuziti. Ne. Ona se muze u tačno vreme, mislim okvirno tačno, i mora da se pomuze i mora da jede i da pije vode, jer koliko vode popije, toliko će mlijeka dati. To jest, što više vode, to više mlijeka. Tako da, ali opet krave su meni nekako prava stvar. Kako je selo, kakav je salaš ako nema krave i guske. I sad ću da vam pokažem. I ćurana. Ako vas nešto zanima, pitajte me. Ne znam sve šta sam htela da vam kažem, ali imali smo problema sa olujom pre neki dan, tu je svašta nešto se desilo, izlomilo, čak i ovaj moj mali projekat koji sam počela da pravim. Ovaj deo nam je inače park i tu roštiljamo, jedemo, družimo se, pravimo
svakakva slavlja, večere. I sad ja imam problem jer nemam vremena da čupam kurov. Pa sam ja uzela ovu foliju da prekrijem tlo i da nabacim malč. Ali pošto smo imali problema s nevremenom, sad mi je podiglo foliju jer nisam imala dovoljno malča, a malč je jako skup. I tako se trudim da cveće. Ovo cveće su kadifice, to mi je baba držala i meni je bilo to kao nekako seljačko cveće, a sad mi je jasno zašto ona to držala, jer se to samo raznožava. Jer inače, kad bi tali svake godine kupujete cveće, bankrutirali bi. Tako i ja raznožavam, ne znam kako se zove ovo pored, ali upravo sam rasadila ovde ceo red. I sad ću još kadificu pored toga da proširim ovaj park nekako. Par ovih biljkica, našla sam jednu divnu ženu iz Subotice koja prodaje cveće i bavi se uzgojom sadnica i cveća iz čiste ljubavi, baš je kolekcionar i kod nje je cveće jeftino i jako mi je drago što sam je upoznala. Družit ćemo se. Toliko za sada. Što se krava tiče, treba vam puno mehanizacije. Treba vam puno ljudi. Videli ste kako smo pravili silažu i koliko tu ljudi ima i koliko tu posla ima. A pre silaže smo kosili seno. I sad, pošto mi imamo malu presu za bale, one četvrtaste, nju ne koristimo više za seno. Koristimo je samo za sojnu slamu, zato što grejemo se na sojnu slamu. Tako da sve ove kuće ovde se greju iz jedne peći sa sojnom slamom, ekološki i jeftino. A što se tiče sena, nemamo radnika i nema više ko da pomogne nam ubi i nemate koga da platite, pa smo prešli na roll bale, znači platimo čoveka da nam izroluje i onda se to nekako lakše donese, lakše, preglednije, ali bože moj, bit će i roll bale. I nije samo da vi kupite presu za roll bale, vama treba onda i za manipulaciju to, kako ćete nositi roll bale, ne možete podmišku staviti pa nositi. Tako da od krava se može lepo živjeti kad bi platili mlijeko malo više. Problem je što smo mi od asfaltnog puta udaljeni 3 km, to je Tucanik. I to je za mlekaru jako daleko i kao problematičan im je Tucanik, mada ja ne znam, mi to i čistimo i svi funkcionišemo i ja vozim često 100 km na sat po tom Tucaniku, nema nikog. Ali eto, njima je problem da dođu ovde po mlijeko, tako da nam je cena mlijeka jako mala i dva puta na dan moramo da nosimo u zajednički bazen mlijeko. Znači mi sa 500 litara na dan i one sa 5 litara na dan imamo istu cenu i imamo iste uslove i obavezu da nosimo mlijeko. Ali, bright side of life, treba uvijek gledati pozitivne strane, imamo mlijeka domaćeg za sir i sir je fantastičan i ja jako volim da pravim sir i to ja baš radim sa ljubavlju onako kako treba i jako je ukusan i ne mogu da ga napravim toliko koliko može da se proda i pojede. Pravila sam i mozzarellu, halumi i sve vrste sira i sad sam rešila da napravim jedno odelenje gde ću praviti samo sir, ispod kojeg je podrum gde će sir da odstoji. Inače imamo fantastičan parmezan, a sad se nekako uz ovaj domaći paradajz najviše jede mozzarella, red mozzarella, red paradajza, red bosiljka i to je tako kao italijansko iz našeg dvorišta. Toliko za sad, dragi moji. Toliko priča o kravama, mislim ima tu puno toga da si priča, ali ja sad nešto mi stao mozak. Ne znam šta sam sve tela da vam ispričam, ali družit ćemo se, pričat ćemo još o svemu tome. Ostajte mi zdravo, gledajte me, pratite mi, to mi jako puno znači, mogu dobijem kintu i od ovog kanala da ne radim sve za džabe. A isto tako mi znači svaki vaš komentar, jer znam da me gledate i da li volite ili ne volite to što radim i šta mislite o tome što radim. Puno mi to znači. Lupite like, zapratite me i da ste mi živi i zdravi. Puno vas volim. Ćao!